Ivanu Mišicacu je definitivno bit će opet, ponovit ćemo je, nećemo da ju učestimo, da ne postane monotono, ali zaživit ćemo. Radit ćemo. U našem selu ima oko 500 kuća. 600 nešto, da kažem, stanovnika, oko 450 punoletni, oko 60 djece koje su od četvrtog razreda osnovne škole. Vidimo tu naše nešto, vidimo i goste, drago mi je da su došli gosti i ja sam prijatno iznenađen da u ovolikom broju naše selo posete i zgrada škole i naša škola, naša djeca. Tako da je to definitivno znak da se u selu lepo živi i da selo napreduje i da imamo viziju za budućnost. Taj budžet je planiran za 2024. godinu. Tu smo već nešto uradili sad ove godine, asfaltirali smo jedan sokak, renovirali smo delimično školu, škola će da se renovira, zahvaljujući i našim tim nekim sponzorima koji su učestvovali u ovoj manifestaciji, i sama gradska uprava je toliko pomogla, matična škola Vuk Karadžić, ova javna preduzeća, sad već nemam u glavi sve da spomenem, jer je ih puno, tako da škola, selo, oživeće i bit će napred.